koje se ne odriče militarističkih vrednosti i odobrava svaki oblik nasilja u koji je gurnula i deo društva, nužno će u svojoj statistici imati poražavajuće podatke. I u mirnodopskim uslovima, takozvanim, samo tokom prošle godine, lišene su života 44 žene u partnerskom nasilju. Njih 12 ubijeno je vatrenim oružjem. Srbija je inače na poslednjem mestu po kvalitetu zdravstvene zaštite u Evropi, a prva u Evropi po smrtnosti od malignih i kardiovaskularnih bolesti. Oko 1,5 miliona stanovnika Srbije nema završenu osnovnu školu. Ulaganje u ratove, a ne u infrastrukturu koja služi svom stanovništvu, donela je ponovo ljudske žrtve. Donelo je i nesagledivu materijalnu štetu tokom nedavnih katastrofalnih poplava. To je politika koja ljudske živote uvek stavlja u drugi plan, a u korist interesa elita na vlasti. Vojna industrija u celom svetu narušava mir i bezbednost ljudi.